pa je tvoje. Rođe. Rođe, pa Rođe došao jučer raditi tu na mašinu i Rođe došao tako. Rođe, Rođe postane pa da, posudio. Od koga je to posudio? A ko, ja ne donosim ja kasne i ne redam, ja? Jesam to bio najmanje deset. Dobro ti veliš, ipak treba robota ovdje. Neću da vas slušaju, ja mu kažem dok će Rođe, kaže ne, ne treba. I znaš te kaj? Jednom kad sam te stavio poslata dolar. Kaj ne treba? Ja došli će jedan put mašine i on viće, ti vidi na robot radi, ja sam će kute kakve i sam. Ja vem te u glavu, sam ti smi. Drugi put ne pada, ti ti. Ja vam živo sam da sam sam kaj ne treba. Kaj samo robot radi ako ne može izvlaći, kako ovo mene sada žena preko vode, jel da treba? Jo, jako.